Za masovno ubistvo u selima Dubona i Malo Orašje Urošu Blažiću i njegovom ocu Radiši presuda će biti izrečena 12. decembra. Tužilac traži maksimalne kazne za obojicu. Uroš za sebe traži najgoru. Za ovo što sam ja učinio, trebalo je da bude po kratkom postupku, rekao je za sudskom govornicom. U specijalnom sudu mučno je bilo i poslednjeg dana suđenja kada su tužilac i advokati oštećenih i optuženih iznosili završne reči. I šta je u stvari ta najgora kazna koja po zakonu može da im bude izrečena? Da li postoje tu sad olakšavajuće okolnosti koje bi dovele do neke blaže kazne od one koja je u stvari i zatražena, a zatražena je maksimalna po zakonu? I koliko boli činjenica da do samog kraja roditelji ubijene dece u stvari nisu dobili odgovor na pitanje zašto? Zašto si Uroše Blažiću tog 4. maja počinio masakr, ubio 9, teško ranio još 12 osoba? U Ranku danas o ovome razgovaramo. Dve majke kojima je Uroš ubio decu. Zorica Panić i Danijela Vujić su moje gošće. Dobar dan i dobrodošli i mnogo vam hvala što ste došli da razgovaramo. I advokat Stefan Stefanović, dakle njihov zastupnik u ovom postupku. Stefane, hvala i vama što ste došli. Ja moram na početku da kažem da su prošli put sa nama u Uranku bili Saša i Miša, dakle baš i supružnici, i tada su oni koliko su mogli opisali tu noć u kojoj su ostali bez svoje dece i podelili ta saznanja koja su do tog momenta imali. Ali moram isto tako da kažem da u tom razgovoru, tada kad smo pričali, su se nadali da će na ovom poslednjem ročištu se doći do tog odgovora zašto, koji je za vas veoma, veoma važan. Šta ste vi dobili juče? Šta ste dobili od celog ovog suđenja? Pa ništa, mi odgovor nismo dobili zašto je on našu decu ubio, jer on nije hteo da priča uopšte o slučaju, za tu noć nije hteo uopšte da priča. Mi smo ostali bez odgovora i mislim da nikad nećemo ga saznati. 20 godina za toliku decu, to je malo. To je premalo. To je premalo, da. Mislim, iako znamo da po zakonu sad mi ne možemo to da komentarišemo, odnosno ne bi trebalo, to je stvarno premalo. Mi smo o tome govorili i tog jutra kada smo saznali šta se desilo. I bili smo svi u šoku. Nismo mogli da verujemo. Ja se sećam, radili smo program, za njim se tog jutra tragalo u recimo 9, pola 10, više ne znam tačno koliko je bilo, su ga uhvatili, uhapsili i onda smo svi imali one fotografije. Ali smo se, verujte mi, tada svi pitali onako javno odakle onim roditeljima sada snaga, kako će živjeti. Lakše bi nam bilo da je tu noć on ubijen. Jer ni naša deca ne žive. Bar da nije, on je živ. Tu noć je izdata naredba, ministar Gašić je izdao da on bude likvidiran. Međutim, ko je njega sačuvao? Mi ne znam. Zašto nije ubijen? Bilo bi nam lakše. Našu decu niko ne može da vrati. Ali bar da nije, on je živ. A ovako, kad ga vidite u sudnici... To je mučno, to je teško, on se smeje, on grimase neke pravi. Smeje se? Da. Kako koji roditelj izlazi da priča, on se smeje. A kako uopšte to izgleda? Dakle, vi dođete, mnogo smo... Mnogo teško. Mnogo teško. Mnogo teško. Slušamo juče Radišu, on priča kakav je on bio vojnik, šta je bio general, ne znam ja šta je bio, i ne zanima me. On general, on nema ni G od generala, on nijednog momenta nije spomenuo našu decu, da mu je žao, da ne... Ali ste vi poznajete Radišu? Površinski znamo, žive u istom selu. Pa to, znate se na dobar dan, dobar dan. Tako je. Taj Uroš je se školovao u Beogradu. Otišao je sa 5 godina iz Dubone i vratio je se sad. Pobio decu posle 2 godine. Strašno. Prestrašno, da vam kažem. Dakle, i dobro, i Radiša priča svoju priču. Da, on svoju priču, kakav je on bio kao general, kao dobar čovek, kao... Pričao svom sinu da je upisao ga na Vojnu akademiju, na koju ga nije upisao. On je, većinom laži, on je celo vreme više lagao nego što je pričao istinu. Ja mislim da je cela njihova porodica, porodica monstruma, ali svi su takvi, i majka.
Dete je ogledalo roditelja. Ti si rodio i od njegovo. Šta si od njegovo? Kakvi su mu otac i majka? Deda. Svi su isti. Ja sam moje dete negovala, izašao je u pravog čoveka, kao i Zorica, njenu decu, kao i svi ostali roditelji decu, da nemaju mrlju u životu. Šta je on od njegovo? Šta kaže otac za svog sina? Veličava ga priča kako je dobar bio đak, kako je upisao Vojnu akademiju. Međutim, on nije bio dobar đak, oni su imali problem sa socijalnom Zvezdara. Pa imaju niz prekršaja koji ne bi mogu da policajca udario. Moraš da budeš čist, da nemaš nikakvu prijavu, nikakav... A on je imao dosije? Imao 5-6. On je imao. A jedan od toga je napad na službeno lice, kojem preti kazna od 3 do 5 godina, najmanje. I? Pa ništa. Sudski ukor, ja? Centar za socijalni rad je na to pozvao Radišu, on se nije odazivao i tu nismo dobili epilog. Šta se desilo na kraju? Koja je kazna bila za Uroša Blažića na napad na službeno lice? Nikakva. Na službeno lice, da je udario, pošto je udario, trebao je da odgovara od 3 do 5 godina. Da je tad odgovarao, naša deca bi bila živa. Da. Ne. Ne, nije ni u toku. Majka je platila 1000 evra policajicu. Tako je, nagodila se sa policajcem, namirila da on ne traži za telesne povrede odštetu, 1000 evra, ali šta je sa tužilaštvom? Da li je mogla i sa njima da se nadogodi? Da li je trebao tu da se vodi do kraja postupak, da se Uroš kazni? A koji vam je osjećaj kad ga vidite, kad ih sve vidite u sudnici? Moj osjećaj, ja ih posmatram svo vreme dok sam u sudnici. Znači, konstantno gledam Uroša u Radišu. Kako ko svedoči, gledam njihove reakcije, njihove grimase, njihove pokrete. Ono što sam zaključila, jedno za drugo brinu, maru, pa čini mi se i pate jedno za drugom. A ono što sam primetila kad roditelji izađu i pričaju svoje deci o tome koliko su oni ranjeni, koliko su povređeni, kako je koga ubio, e tu vidim ubicin osmeh. Znači on uživa u toj priči. Dok mi pričamo o našem bolu, o našoj deci, on uživa. On je sadista. Znači on uživa u tuđem bolu. Suzu smo videli jedino kad mu je majka ušla. Kad mu je došla majka. Šta je, zaplak? Da. A šta ga pitate? Šta ste ga vi do sada pitali? Nemamo mi mogućnosti ništa da pitamo. Mi jedino koju reč imamo, to je putem medija. Ja nikad ne bi došla u emisiju da imam pravo negde da izjasnim svoje mišljenje, da kažem svoje mišljenje o suđenju. Nemamo pravo. Tražila sam u sudu. Tu mi je zabranjeno da pričam. Sudija čini mi se da ima nešto lično protiv mene. Znači, kako me vidi. Pa i protiv mog supruga. Ne laže me utisak, znači stekla sam takav utisak da mi nismo podobni da iznesemo svoje mišljenje. Ja ne želim kad izađem da vređam, da se svađam sa njom. Ja samo želim da ukažem na dokaze koje smo gledali, da neko obrati pažnju na to i da ti ljudi, ako nisu pre kažnjeni, da se sad neko uključi i da je kazni za svoje zlodelo. Namerno vas pitam šta kažete, zato što se vodila ta polemika da ste želeli. Da, ali da niste dobili, da niste dobili priliku. Samo da vas, sudija je htjela da vam ja kažem nešto novo. Ja ne mogu da vam kažem ništa novo. Ja bih voljela da vam kažem da je ovo sve šala, da moji Milan i Kristina su se vratili. Ali nisu. Ja sam htjela da vam kažem o snimku koji smo gledali. Jedan, gde je Radiša Matarao sa oružjem, svi su ukućeni, se smejali, uživali, kliperili. Htela sam da ukažem i na drugi snimak koji nije izašao u javnost, gde su oni na porodičnom sastanku ručku, gde se govori da se oružje Biljana savjetuje svog sina da prebroji i da skloni gore negde. A taj snimak je napravljen kad? Pa to je Uroš napravio na svom porodičnom ručku ili već gde su se okupili. Pa to, ali u skorije vreme. U skorije vreme, ne znam samo tačno datu, možda Stefan zna, ali u skorije vreme. Zašto? Zato što mislite da treba da... Da je majka saučesnik, da su svi saučesnici, da su svi znali za količinu oružja, znali su dobro čime se bavi Radiša, čime se bavi Uroš, da nisu reagovali, da su saučesnici u svem ovom. A sad da vas pitam, jeste znali vi u selu? Dakle, jeste znali da je to problematična porodica? Jeste znali da treba... Znate kako, kad imate neko komšiju koji je problematičan, vi kažete...
Ej, samo da ga ne sretnem na ulici, da mu se ni ne javim. Jeste se plašili? Ne, nismo se plašili, do te mere nismo znali dok oni idu. Čula sam da je napao policajca, da su ga jurili 4 patrole, da je došao radiša, posle toga izveo ga iz policijske stanice, posle pola sata, kao da ništa nije bilo, to sam znao. Ali da posle svega ovoga... Ali ste govorili, dešava se, jel? Pa nisam govorila. Mislim, da su bili u mojoj blizini i da su navodili moje porodice, čak i mom psu, drugačije bi se ponašalo. Ne znam, njihov komšiluk je to shvatao olako. Znate, ubije psa i onda radiša zapreti, samo me prijavi. I... A znači, ipak su imali tu reputaciju, malo zapreti, malo zaplaši. Tako je, samo što to nije... Samo što se vi lično niste plašali. Tako je, oni su dalje od nas, oni su, ima, postoji Donja Dubona i Gornja, oni su možda 3-4 km udaljeni od nas. Tako da se niste često, u stvari, sretali. Možda jednogodišnjih vidi, da. Da. I te večeri? Te večeri... Gde ste vi? Kući. Kući sam sa decom, pošto posle napornog dana sam to već pričala jednom, bili smo kući, svi se okupili, sedeli u mojoj sobi i opet, kažem, Kristina je pozvala Milana da idu da se vide u društvu. U školsko dvorište skupili su se, pozvali Daču Nevenu, koja je amputirana ruka, i to su deca koje su od malena druže. I onda dobijate poziv, se deca pobila, da ne pričam ponovo, jedno te isto. Da, ne, znamo, svi smo čuli tu priču. Ali u tom momentu je bilo strašno, opsadno stanje u Dubonu. To ja ne znam da li je nekad negdje bilo u istoriji. Na hiljade policajaca, autobusa, helikopter koji nadgledao. Pitam se i taj helikopter šta je radio u Dubonu. I šta je video? Ili šta je odvezao. Da on, pored tolike policije... Završi u Kragujevcu? Da. Mi sumnjamo u sve. Slušajte, imamo mi trudnicu koja ne želi da govori o tome. Koja je bila tad lažno trudna, a sad stvarno trudna. Mislim, ako si trudna, ništa ti ne košta da dođeš i da kažeš kako je bilo. To je devojka koja je bila u tom taksiju sa njim. Taksista koji posle... Masakra dolazi na Litiju u Dubonu Donju, odakle je Uroš, koji ga je vozio u taksiju, dođe nonšalantno ruča kod njene sestre i ona plače, žena, i pokazuje mu sliku od Dače da je ubijen i sva ova ostala deca, i ne vidi nijednu njegovu reakciju na to. Ja, da sam bila u taksiju, pa više nikad u Dubonu ne bi došla. Ma ili biste došli da plačete sa porodicama žrtava, da vam kažem... Njenom sestrom, sa Jelenom, bi podelila tugu i rekla bi, jo, ja sam i tad jedva živu u glavu izvukao. Ne. I šta nam to govori? Pa pitanje je da li je bio u tom taksiju, pitanje je da li postoji ta trudnica. A u stvari sva ta pitanja postavljate zato što tokom procesa i postupka celog niste dobili odgovore. I vi imate toliko znakova, pitanja i sumnje da je to potpuno normalno. A neko će reći, znate šta, ovo je proces u kojem je jasno da je on kriv. Dakle, da je on to uradio. To je samo jedino jasno u ovom procesu. Da, pa znam, ali... Samo ću to repliku, znači... Nego sam htjela da kažem... Suština je da je samo to jasno, a sve ostalo je po znakom pitanja. Da. A u stvari, mi konstantno vršimo pritisak, kad kažem mi, mislim na medije, a onda i na oštećene, da su nam sudski procesi izuzetno dugi, da u tim sudskim procesima se nekako izgubi suština i tako dalje. Ovo je ekstremno brzo završen, 12. decembra imamo izricanje presude, ekstremno brzo završen sudski proces. Tako je, da se što pre završi. Kao da se žuri nekome. Da se stavi po tepih i nikom ništa. Jel biste voljeli da ovo duže traje? Ne duže traje, ne da dobijemo odgovore koje su upletene. Šta vam fali? Fali mi 100 odgovora, fali mi šta su vojni kamioni radili u Duboni. Fali mi, zašto... To jutro. To jutro, kad sam ja sa mojim suprugom otišla da tražim Kristinine Minđuše, mi smo bili u školskom i tada su prošla 3 kamiona. I razni svedoci su posvjedočili da su bili u njegovom dvorištu. Znači, tu je, saslušani su ti, oni su samo prolazili kroz Dubonu i to tako traje, nastavlja se dalje. Drugo, dobili smo samo prepisku sa WhatsAppa. Znači, dobijemo prepisku sa WhatsAppa. Da li je Uroš samo koristio WhatsApp? Da li postoji neka druga mogućnost da on komunicira sa prijateljima, sa pomagačima, sa rodbinom? Ili samo WhatsApp se koristi kad imate mobilni telefon? Također, on također radiš. Da li je imao on mogućnost da razgovara na Viberu, putem SMS-a, poziva, IP adrese,
S kim? Odakle? On je prethodno bio u Nemačkoj. Šta je radio u Nemačkoj? Rekao je da se bavio tamo zidarskim poslovima. Da li se zimi rade zidarski poslovi? Pa ne bi rekla. Šta je vama? Jesu ovo pitanja i koje vas muče? Da. Sve to je? Sve. Vas u stvari sve muče ista pitanja. Ista pitanja. Tako je. Tražimo odgovore, tražimo da se pokrene ceo sistem, država, predsednik, svi da se uključe i da se rasvetli, da mi dobijemo istinu. Ja decu ne mogu da vratim, ali bar mogu da saznam istinu ko je nalogodavac ubistva naše dece. Jer jasno, juče smo čuli da on nije imao motiv. Znači, neko je imao motiv da se napravi neka destabilizacija u državi, jer ovo nije bilo namenjeno našoj deci. Ovo je nekom drugom bilo namenjeno. Sad, da li je tu bilo još 30, pa on bi vjerovatno i njih 30 pobio. Ovo nije bilo lično namenjeno Milanu, Kristini, Daliboru, Nemanji, Lazaru i tako to. A nego šta mislite kad kažete? Pa ja mislim da je neko, ne znam sad da li je to neka strana služba, da li je to neki plaćenik, dobio je ogromne pare da napravi masakr. Eto tako. To mislite? Jer ja posle ovoga vidim da oni žive lagodno, da imaju, da li je istraženo njihovi računi, kako oni žive. Ja sam malo istraživala, vrlo lagodno žive posle ovoga. Odakle? A ne rade? Ili su penzioneri? Majka radi na VMA. Tako je, ćeš ti da kažeš. Otac je dobio penziju, iako je u zatvoru. Ko je njemu dao penziju da on dobije penziju? Čekajte, od kako se desio... Kako se desilo, već godinu dana on prima. On je 7. maja uhapšen, otac. Dobro. U oktobru su ga penzionisali. Već godinu dana on prima penziju. Vojnu penziju. 120.000. On u pritvoru je podnao zahtev. Kako je moguće, mi smo se raspitivali, da on nije mogao iz pritvora da podnese zahtev za penziju. Niko drugi, sem njega, to nije mogao da uradi. Ako uradio advokat, ko je uradio? Ali mogu da da advokatu ovlašćenje? Pa ja, koliko sam se raspitala, nije mogao. Morao je lično. Lično, ja. Drugo, i dok se vodi postupak, on nije imao pravo da dobije penziju. Eto, i to smo saznali juče i, znači, stalno nešto saznaješ i šokiraš se. Pa da, pa evo i nas, mene ste šokirali, zato što to delo je kao da postoji država u državi ovde. Tako je, ovo je prešlo... Neko stoji iza njih, ovo... Ja stvarno ne znam, ali bi molila, znači molila bi da se rasvetli, da dobijemo odgovore, da mi imamo mir, jer mi posle godinu i po dana ja ne mogu da otugujem za svojom decom, stalno tražiš i istražuješ, a ni naše dece nemaju mira. Jer istina se nije saznala. Da, pa tako sad kad ispričate to, stvarno, da li postoji sad neki novi postupak koji može da se vodi, u kojem će se u stvari dobiti odgovori na ova pitanja? Dakle, da li možemo ovaj slučaj da posmatramo kao slučaj gde je država, odnosno sud, promptno odreagovao da bi se ovakvom zločincu odredila najviša moguća kazna u najbržem mogućem roku i njemu i ocu u krajnjoj liniji, a da onda mogu da se vode neki drugi postupci kroz koje će se dobijati odgovori na ova pitanja koja, verovatno sud objašnjava, nisu ključna za izricanje presude za masovna ubistva koje su se dogodila u Dubonima. U suštini, pravda treba da bude efikasna, sudski postupak treba da bude efikasan, ali ne prebrz. Dakle, mnogo je bilo bitno i da bude efikasan i da se utvrde svi detalji i aspekti ovog slučaja koji je nezapamćeni zločin u istoriji. Dakle, moralo je se sve, ja baš danas pominjem, rekao mi kad imamo ujed psa, mi se slušavamo po sat vremena, to se vrlo, mislim čak, ujed psa. A ovdje smo imali masakr, ubijeno 9 mladih ljudi i ranjenih 12 i mi mnoge detalje ne znamo. Dakle, ja sam i juče insistirao pre zaključenja glavne rasprave da nam se dostave dokazi. Sud je prekršio zakon, napravio bitnu povredu odredba postupka. Gde? Kako? Pa vezano što nam nije dao dokaze koji su izvedeni. Dakle, to je, čak i laik zna, izvedeni su dokazi. Moraju svi biti upoznati sa svim dokazima. Nama nije dostavljeno veštačenje telefona i prvo optuženo i drugo optuženo. Zašto? Evo, to je prvo jedno veliko pitanje zašto. Je li imao pomagače? Dakle, je li imao nekoga koga je podstrekivao na ubistvo? Ne znamo. Jeste to postavili kao pitanje i šta vam kaže su? Mene je sudija predsjednica veća baš tražila da obrazložim zašto. Ja sam rekao upravo,
da li su bili uticaj, s kim su bili u kontaktu, da li je bilo iz inostranstva određenih kuća. Ja ne mogu da špekulišem šta ima u telefonu, ali mora sve da se proveri. Mislim, kažem, čak i za neke sitnije, da kažem, stvari se vrlo ozbiljno, kad sud hoće, vrši analiza i dokazivanje i činjenice. A što ovde neće? Objasnite mi šta mislite. Zašto? Jer nemoguće je, da vam kažem, nemoguće je da neće. Ovo je slučaj... Ovo je nezapamćeno, ne u Srbiji, nego... Ali neće, ja sam i juče predložio upravo na neki način i da testiram sud, a i dokaz zaista koji treba da se izvede, da se dostave IP adrese kompjutera i telefona, dakle s kim je bio ubica u kontaktu u posljednjih dana i meseci, znači to su lokacije s kim je mogao bude u kontaktu. Naravno, taj predlog je odbijen, iz nepoznatih razloga. Pa mi imamo ovde masovnog ubicu i to prvog u istoriji, pored naravno iz Ribnikara, koji je tako mlad i da je ubio tolike mlade ljude. Dakle, mi smo imali, ako proučavamo, do sadašnje masovno ubistvo. To su uglavnom umno poremećeni osobe, psihički bolesne, šizofrene, paranoidne. Dakle, vrlo, da kažem, jednostavno je bio razlog. Ovde mi nemamo razlog. Zato je moralo sve da se istraži, pogotovo što je ovo savremeno doba. Dakle, društvene mreže, sredstva komunikacije su vrlo specifične. U Americi imamo jednom sedmično ubistva tog tipa. Kod nas nije bilo takvih slučajeva. Dakle, u ovoj modernoj eri moguće je i izvršiti uticaj i preko interneta i preko dark weba. Čak se može naručiti ubistvo preko dark weba. To znamo svi. Tako je. Sjetite se onog perioda, dakle, od kada se desilo ubistvo u Ribnikaru. Dakle, to je bilo to jutro 3. maja, 8:40, 39, kada je maloletni 13-godišnjak ušao, pucao u čuvara, pa onda u školske drugove. Od tog jutra, kad smo shvatili šta se desilo, jer pazite, dakle, taj šok je bio toliki da vi niste mogli da uopšte percipirate u javnosti, da, ja se sećam kad smo dobili svi poruku da ima mrtve dece, verujte mi, nismo znali da li je teroristički akt, a onda tek posle saznajete da je reč o maloletnom 13-godišnjem ubici. Plašili su se svi koji su stručni da će biti taj copycat efekat. Odnosno da će neko ko je psihički labilan po uzoru na dečaka ubicu uraditi nešto slično, ne daj Bože. Dakle, sledećeg dana, noć, dešava se masovno ubistvo u Duboni i Malom Orašju. Da li je neko analizirao psihičko stanje osobe i da li postoji uopšte u pravnom sistemu taj copycat efekat koji smo mi kroz medije... To je pitanje za psihijatra i psihologa. Pa bila je komisija veštaka. Razgovarala. Između ostalog, i to je bilo jedno, da kažem, od aspekata razmišljanja, bila je komisija veštaka, psihologa i psihijatra koji su davali svoje mišljenje. Također smo mi ispitivali i konkretno i juče na tu okolnost. I tu se desile dve oprečne stvari. Znači, na pitanje kolege Perovića, baš na poslednjem glavnom pretresu, da kada je on saznao za slučaj Ribnikar i kako je reagovao. On je rekao da je ujutru saznao i da si bio zgrožen i zgađen, nešto u tom kontekstu. Međutim, u istrazi, odnosno u istražnom postupku smo isto imali jednu njegovu poruku, da li je to bila isto WhatsApp grupa, nisam siguran, ali neko je podelio tu vest u grupi da je se desio Ribnikaru masakr. On je odgovorio samo nek se roka. Dakle, citirate. Citiram. Baš konkretno tim rečima, samo nek se roka. Znači, očigledno, vrlo afirmativno prema tome, iako je on izjavljivo da mu je to bilo strašno. Tako da, taj aspekt razmišljanja isto tako nije isključiv. Onda takođe, mada opet, mislim da je jako kompleksna stvar, da ima i do njegove ličnosti, ima i do tog slučaja koji se desio dan toga, ima i do toga što je bio prezaštićen od svog oca, ali i od do tada državnih organa koji ipak, znači konkretno mislim na policiju, tužilaštvo, koji su ga propuštali. Dakle, puštanje, iako imao tri dela sa elementima nasilja, on je dobio samo jedan sudski ukor. Dakle, malo se osilio, malo više, pahat je bio, i misle da može sve i da će možda čak i ovo se izvući. To je isto još jedan od aspekata, ali to opet ne može biti nešto što dovodi do ovakvog masakra, koji se nije desio u istoriji.
ima takvih sličnih profila dosta po Srbiji. Mi bi onda imali, ne daj Bože, svakih par meseci. Bili bismo ko Amerika u tom smislu. Kao što je on, nije on ništa toliko specifičan baš u odnosu na druge, da kažem, omladinu. Ima i gorih od njega, ja sam siguran. Ali ovdje se skupilo dosta nekih stvari. Međutim, šta je isto specifikum? On na samom suđenju posljednjem izlazi i kaže ja ću odgovarati na sva pitanja i advokata, hoću da se razjasni istina i dobro, izlazi. Ali ima uslov. Ne želi da priča o događaju. Upravo to, to sam teo da kažem. Dakle, on kaže, opet počinje onda odgovara šta se desilo to veče, kaže posla ta poruka, idem da napravim masakr. Jedno što smo saznali na posljednjem glavnom pretresu je da je posle toga on otišao po naoružanje. Dakle, negde oko 9:30. To je jedini, da kažem, jedina bitna stvar. Međutim, on i dalje neće da odgovara na pitanje o toj veče. Pa to je apsolutno... A zašto mu se to dozvoljava, pravno mi objasnite? Pa pravno on može da ćuti, može se baviti ćutanje, može da laže, može da izmišlja. Dakle, zakon je takav da daje ogromnu, da kažem, prostor okrivljenom da manipuliše kako smatra. A šta kažu njegovi branioci? Pa dobro, njegovi branioci svako su sugerisali njemu kako će se braniti. Ne, ali šta kažu? Dakle, pišu mediji da... Njihova glavna, da kažem, linija odbrane je bila da on koristio tu substancu trembolon, odnosno steroid, i da je to izazvalo u njemu agresiju, što je apsolutno besmisleno. Čak je veštak psihijatar rekla da to ne može izazvati toliko agresiju i on u krvi njegove nije to nađeno. Ali ovo sam samo teo da zaključim. Dakle, odbija da odgovara na pitanje šta se desilo to već. A prethodno kaže, izvršite smrtnu kaznu nadanom, prihvata mi da me ubiju, znam da meni nema života, daću oko, daću ruku, daću slezinu ako treba, kičmenu moždinu. A onda ga pitaš jedno prosto pitanje, šta se desilo to već, šta si radio? Neću da odgovaram ta pitanja. Znači, to je totalno ludilo, ali nije ni ludilo. On je instruisan da tako kaže. Neko mu je rekao, nemoj govoriti što je bilo to veče, očigledno, zato što se ko zna ko dovodi onda u odgovornost i opasnost ili prosto određeni uticaj koji su bili na njega. Ne postoji drugo objašnjenje. Drugo objašnjenje nema. Pa znam, ali ko će dati... Pa mogu jednom. Može. Pa ja mislim da je... Prvog suđenja sam dobila objašnjenje da je sud Smederevu korumpiran. Također mislim i za sudiju. Sudija se umilnim glasom njemu obraća, čitavo njanjavim. Da li želite? 5 puta. A on na kraju juče vam se zahvali da je bila veoma blaga prema njemu. Drugo, pre suđenja juče, jedan od naših advokata je bio pozvan u sud. Od sudije šta može da pita, a šta ne može. Je li to uobičajeno? Pa naravno da nije. Pa znam, ali teško ste optužbu iznali. Ali su istinite. Ali su istinite. Ali imamo osjećaj kao da je... Znate, ja jedino ovdje mogu da kažem šta me muči. Ja u sudnici sam publika. Ja sam u trećoj prostoriji od suda. Znači, sa advokatom ja ne mogu ni da se konsultujem. Znači, nešto što bi mu šapnula, ukazala, da pita, da ukaže, ja nemam mogućnosti. Kad zatražim reč, ne dozvoljavam se. Zašto? Da li imam ja pravo da dopunim svoj iskaz? Radiša, Uroš juče je po nekoliko puta dopunjavao. Završnu reč je po sad dva, 3 puta je završavao. Optužen. Tako je, završnu reč je juče on 3 puta dodavao, ispitivan, strogo se vodi računa o njemu, da ga ne povrede, šta će da ga pitaju. Direktno ga pitajte šta, kako, ko. Šta mu okolišeš? A šta bi bilo da ga direktno pitate, iako ne smete da ga pitate? Pa mi smo i pitali, ja sam postavio njemu pitanja, samo što on je odgovarao svemu osim o kritičnoj večeri. Ja sam ga evo konkretno pitanje jedno od ključnih stvari, a ne odgovorio mi, ali neistinito. Šta je radio u periodu od 19:00 do 22:30 kada se desio masakr? Šta vam je rekao? Dakle, to je 3,5 sata, jako dug period. Znamo da je on izašao u 19:00, to je porodica potvrdila iz njihove kuće. On je rekao da ne, da nije nigde bio, da je odmah samo iz kuće izašao i krenuo u masakr. Dakle, to nije uopšte istina. Imamo jasne dokaze da to nije tako. I drugo, on je rekao, nisam gledao na sat, nešto u tom nekom maniru mi je odgovorio, da nije gledao na sat i da ne zna da je samo krenuo i otišao po naoružanje. Dakle, 3,5 sata imamo prazan hod gde ne znamo šta je tražio. I to nije problem za sud. To je veliki problem. Ja sam insistirao ceo postupak da se utvrdi šta je on radio tih 3,5 sata. S kim je bio, s kim se čuo... Pa dobro, ali nije utvrđeno. Imamo izricanje presude 12. decembra. Ne, ne. Sam mi se zvijem, mogu da odgovorim na prethodno pitanje? Može. Pitali ste me šta može u nekom drugom postupku.
postoji mogućnost i ponavljanja postupka ako se otkriju određeni novi dokazi. Dakle, i o tome isto postoji, kažem, mogućnost tehnička. Ali ovde vas više, znate šta meni nije jasno? Dakle, vi ste nezadovoljni presudom pa idete na ponavljanje postupka, je li tako? Dakle, ne možete da budete nezadovoljni... Ili kad se otkriju novi dokazi, da. Da, ali ako se desi, ajde sad da ne prejudiciramo, ali barem tako pišu mediji, ako se desi da on dobije najvišu moguću kaznu... A on će dobiti svakako tu. Dobro, ali onda, kako da vam kažem, zašto ponavljate postupak? Zbog istine. Ali jel možete neki novi postupak da vodite? To je više moje pitanje. Imamo novi postupak jedno naknadne štete. To je parnični postupak, ali... Ali krivični ne postoji. Krivični ne postoji, osim... Krivični postoji protiv majke. Protiv majke, tako je, jedino postoji. Da. Jel tačno ovo što pišu mediji da je on sve vreme juče branio svog oca, da je pokušavao da ga zaštiti? Ne samo oca, celu porodicu. Da mu ne diremo, da, majku, brata, sinovca. Dedu. Da oni nisu ni za što krivi. Pa nikomu nije dirao ni do ovih godina i po dana. Nismo mi ubici. Ali isto tako, ni moja deca njega nisu dirala. Pa ih je on pobio. Zašto? Znači, žao te za svoju porodicu. A nije ti žao moje deca? A šta je sa mojom porodicom? Prosto tu ne može da se izdrži u sudnici da vi slušate njegove nebuloze. On priča kao da je izašao negde u školsko dvorište, pa je nešto tek tako onako uradio, šutnu loptu. Ti si ubio devetoro dece. Smeta mi kad kažu devetoro ljudi. Ne, to su deca. Nijedno nije bilo oženjeno ni udato. Tek su započeli svoje živote. Jeste. A on ne vredi, pa ne vredi tri kranje pare. I on živi, izaći će za 20 godina, a ova sva deca što su ranjena treba da strahuju šta će biti za 20 godina. I da li će neko od roditelja da odu u zatvor zbog njega. Jer deca ne mogu da se oproste. Ja sam očekivala za ovih godinu i po dana da će to temeljno da se istraži, da mi dobijemo neke odgovore, pa bi možda i prihvatila 20 godina, ajde, takav je zakon. Ali ne. Mi nemamo nikakve odgovore. Mi čak nemamo pravo ni na odštetu. Ja njihovu imovinu i to sve što oni imaju, ja to nikad ne bi uzela. Ali prosto mora neko da odgovara. Prosto neko mora, ja kad budem ostarila, ja nemam decu. Da li treba neko da se uključi šta će biti sa nama? Ja sam imala dvoje dece i o tome nikad nisam razmišljala. Ko će meni doneti čašu vode kad ja budem ostarila? Ko će doneti mu muž? Pa nema mog Milana i Kristina. Da li se to neko pita? Kažete, tu su ozbiljne optužbe na sudiju. To je istina. Ja samo govorim istinu o to. Ako oni misle da treba da me kazne novčano, pa i zatvorom, pa ja sam već u zatvoru. Da. Mama je robija svaki dan. Isto. Svaki dan nam je isti. Evo 4. maja mi ne živimo. To su sve istine. Ja laži nijednu nisam izgovorila, a oni svo vreme se koriste lažima i opravdanjima. Recimo da je moj sin, evo još ovo ću da kažem, da je moj sin to nešto tako učinio. Ja kao majka. Ne da ne bi imala više sina, ne bi otišla u zatvor, ne bi mu odnala nikakvu garderobu, nikakve poklone. Ti ga nagrađuješ. Drugo, od njegove porodice posle godinu i po dana majka sa okrenutom, da vam ne kažem, da izvinite se, okrenutom zadnicom izjavljuje roditeljima posle godinu i po dana saučešće. Ni to nije bilo iskreno. Kao majka je trebala odmah sutra dan da je došla kod svih porodica da izjavi saučešće, da pita je li vam treba neka pomoć. Radite sa mnom šta god želite. Ja nisam kriva. Eto, to je on uradio. Nisam kriva. Da li bi je neko osudio? Pa ne bi. A ovako ponašanje... Ali sam i kriva kao majka. Tako je. To je najveći poraz za roditelja da dete tako nešto učini. Deca su ogledala svojih roditelja. Kako ga učiš, tako će i biti. I šta ćete sada? Dakle, 12. decembra izricanje presude, dobit će najvišu moguću kaznu. Pa evo, ja ću da vam dočaram šta ćemo. A šta ćete vi? Idemo, moj muž je 12. I to je, ja mislim, da je neko smisleno uradio. Moj muž je 12. rođendan. I ti idete, vi idete na svoj rođendan da čujete presudu za svoje dva deteta, za ubicu da dobije 20 godina. I to sve živiš, preživljavaš, ideš, moljekaš. Meni je poniženje što sam došla ovdje. Meni je poniženje jer da god uđem u svaku prodavnicu, apoteku, svi te gledaju, sažaljevaju. Ja rado ne bi došla ovdje nikad. Ali mora neko da me čuje, mora neko da reaguje. Mora ti ljudi da se osude.
mora da se istraži, mora sudstvo, tužilaštvo, centar za socijalni rad, da se pronađu ljudi koji su potpisali, koji su dali Radiši penziju, da se pronađu, bar zbog ove dece koje su ni kriva ni dužna stradala. Da vam kažem, sve vas i razumem i verujem koliko vam je i neprijatno i neugodno, ali stvarno se nadam da ćete doći do svoje pravde. Jer to je jedino što bi pokazalo da smo mi... Pa to bi dali neki mir. Bar mir, da ne razmišljamo o bici, da se fokusiram na svoju decu. Jer mi juče smo ceo dan, ja sam tek uveč otišla na groblje kod svoje dece u pola osam. Ceo dan ideš u sud, a onda da ne izbjegneš novine, jer to je jedini naš glas, da se čujemo. Da, dakle, ono što sam također htjela da kažem i što je sve nas potreslo, jeste što, mislim, kad kažem potreslo, stvarno je to bilo nekako emotivno da su došli roditelji ubijene dece iz Ribnikara da vam pruže podršku. Mislim, koliko god ova priča svakome od nas bila teška i tužna, mislim da vas ti roditelji najbolje razumeju. Da. I oni prolaze kao i mi. Da, prolaze kroz isti proces, a i njima je tek strašno, kod njih tek pravde nema, jer je reč o 13-godišnjem ubici, dakle, zakon je tu jasan. Znate šta, pročitala sam da što se tiče imovinsko-pravnog zahteva, oštećeni su izneli po 100.000 evra po članu porodice, što je 27 članova porodica, pa se to sabira, ne znam, i tako dalje. Sećete, moći vi taj novac da naplatite? Još je li vama novac tema ovde? Pa novac je najmanji, da kažem, problem ovde. Mislim, jeste. Mi smo izgubili što kao je... Ali izgubili smo ono najvrednije. Da. Ma znam, da, nego hoću da vam kažem... Ali sa pravne strane nećemo dobiti. Nećete. I to smo se raspitali. Jeste, jel da? Da. Pa zato vas i pitam, zato što koliko ja razumem celu situaciju... Pa da, on je mlađi punoletnik, ima motor, još je nudio nama u zamenu da nam se oduži, nudio je motor, neki kombi, ja mislim da ima i 70-ih godina i ne znam šta još, par stvari. Kako vam je nudio? Pa nudio da će to da se proda i da nama nadoknadi štetu, u zatvoru će raditi, pa valjda imaju tamo te dnevnice i nama da uplaćaju. Da, uplaća. Mislim, gluposti njegove i neboloze slušati, trebate jednom da prisustujete pa da vidite samo kako. Strašno. Da, pa stvarno strašno. Ne znam šta bih vam rekla. Osim da se najiskrenije nadam da ćete uspeti da dobijete odgovore na pitanja, jer pravde u slučaju ovog masakra koji se desio u Duboni i Malom Orašju, isto kao i u školi Vladislav Ribnikar, nažalost nema. Ali nadam se da će nas neko čuti pa će odreagovati. Da, i ja se nadam. Da, i ja se nadam. Mnogo vam hvala što ste došli i mnogo vam hvala što smo razgovarali na ovu temu uz nadu da će biti izricanje presude onako kako se i očekuje da bude. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.